Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam jednu brzinsku pitu. Verujem da ste svi došli u situaciju da imate iznenadne goste. A obično volite da iznenadite goste. E pa sad vam hoću da pokažem jednu brzinsku pitu. Ove sastojke uglavnom imate svi u frižideru. Ako nemate blitvu, ne morate da je stavite. Ovo je samo prosto da se malo šareni. Ja sam uzela jednu vezu blitve koju ću da sitno iseckam. Umesto blitve, naravno, možete da koristite i spanać, a ne morate da stavite uopšte ništa zeleno. Može da bude i samo sa sirom. E sad ovako. Blitvu sam iseckala i stavljam je u jednu vanglicu. Zatim imam negde oko 200 grama sira koji ću malo da izgnječim. Ne morate skroz. A dok ja gnječim sir, vi se subscribeujte na kanal Bakine Vanglice i pritisnite zvonce da ne propustite sledeću epizodu. E sada, sipamo sir u ovu blitvu. Dodajemo 3 jaja. Kao što vidite, vrlo je jednostavno. Dodajemo 250 ml jogurta. 10 kašika brašna, jedan prašak za pecivo i jednu kašičicu soli. Ja ću staviti dve, zato što su mi ove ekstra male kašičice, pa je dve otprilike jedna kafena kašičica. I naravno, pripremite pleh ili neku keramičku posudu koju ćete podmazati sa uljem. E tako. I sada sve ovo lepo promešamo. Spring shall come, come again, calling up the... Kao što vidite, ovo je super pita, ali bez kora. Bring the bees and flowers, red shall the heather bloom. I sada sve ovo lepo stavimo u ovaj pleh. Samo malo poravnam. Rednu sam već stavila da se greje na 200 stepeni. I na kraju dodaću i malo semenki. Stavit ću semenke suncokreta. Ja volim ove semenke da stavim i na projice i na pite. Mislim da daju onako specifičan ukus svakom slanom zalogaju. I stavit ću malo lana. A pritom su naravno jako zdrave. I stavljamo u rednu na nekih pola sata. No more. Dok ste raspremili nered od pite koju ste napravili, pita je gotova. Za tijeli čas. Izgleda sjajno, a miriše još lepše. Sad ćemo malo da je iseckamo, da vidimo da li je tako i ukusno. Naravno, bilo bi bolje malo da odstoji pre nego što krenete da je sečete. Ali mi nemamo vremena da čekamo. Pa ćemo odmah ovako vruću da je isečemo.
kao što vidite, pita može da bude i bez kora. Uživajte! Schau im Traum.